Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanalu Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i nalazim se na Floridi. Hvala svima koji zaprate ovaj kanal. Vidim da se više ljudi prati. Hvala svim onima koji gledaju sve ovo vreme, koji prate i podržavaju kanal na svaki mogući način, pogotovo energetski, što je meni jako bitno. Moj kanal se bavi samo spoznajom, bavi se radom na sebi, bavi se, ne znam, ja ne želim da zalazim u neke duboke teme, pokušavam uvek da ostanem nekako na površini i na najbanalnijim primerima. Ne želim da zalazim, kako bi rekla, neku tematiku koja bi ljudima bila strana ili mnogo visoka za razumevanje i tako dalje. Welcome everyone, my name is Anja. This channel has English subtitles either in the corner or at the bottom here. You can follow the channel in English. Once you start following in English, you can always switch to any other language. There is auto translate for like pretty much the basic major languages throughout the world. Današnja tema je, inače između ostalog, i moja omiljena, zato što u mojoj natalnoj karti to je dosta izraženo, što se da primetiti ovde, namerno. Dobro, sad mogu da skinem naočare i da kažem da je to bilo čisto ovako malo fore radi. Današnja tema je vezana za snove i snovi, kad kažemo snovi, misli se na dream realm ili svet snova, ne na našu predispoziciju, na naše vizije i na jednostavno neke naše planove i ostvarenje nas kroz naše snove. Mada je tu opet neka bliska konekcija, odmah da kažem da planeta zadužena za snove i za sanjanje je između ostalog zadužena zajedno, ako smo rekli da je Saturn povezan, nadvezujemo se samo na simboliku Saturna u ribama, za jedno materijalno postojanje ovdje, jedno čvrsto postojanje u materiji, znači Saturn, i obrnuto jedno totalno nepostojanje, jedno predivno nepostojanje je zadužena planeta Neptun i zadužena je za sve najlepše moguće kreacije ikada koje su nastale, za sve moguće vizije, ne više iz onog dela Urana, kada niko vama ne veruje da možete da osvetlite pola planete i tako dalje, neke ideje ispred vremena. Kada kažemo Neptun, mislimo na jednu jako uzvišenu oktavu. Dosta ljudi Neptun poredi sa najnižom oktavom, znači sve moguće adikcije, ne znam, sve moguće adikcije, laži, prevare, obmane, zablude, a opet jedna visoka oktava Neptuna je totalno jedno nepostojanje koje najviše može da se uporedi u budizmu. Kada vi dostignete toliku samospoznaju i zen samog sebe, kada ispunite krug samim sobom, onda se to zove isto nepostojanje. Jednostavno vi ste ovde, ali više nekako u jednom tom delu, u duhovnom delu, ne osjećate više da postojite. Znači, totalno pripadate, što je moguće, naravno nije toliko često, ali je moguće da u isto vreme budete zaista u materiji konektovani sa tim jednim višim delom. Znači, sve moguće lepe note ovoga sveta, pesme, kreacije, sve što je vezano za umetnost nastalo iz te jedne neptunijanske, kako bi rekla, vizije, jer to je totalno jedna predaja. I da ne bi sad širila nešto mnogo planeti Neptun, jer ovo nije ipak namenjeno mojoj omiljenoj. Ako može da postoji omiljena, eto, zato što je ona u mom horoskopu baš onako izražena. Ne ono u prošlom videu, ono sam ja komentarisala da je strašno. Radili smo neke meditacije, mislim da se zove video Saturn u ribama. To večer sam ja došla sa nekih meditacija i toliko sam bila visoko da nisam mogla se spustiti. Znači, ja gledam ko može da osjeti energiju, naravno, i da ne možete da osjetite energiju. Ja na onom videu polubudna, da ne kažem da totalno spavam, totalni space out je bio na tom videu, što mi je simpatično. Opet kažem, mogla sam da ga izbrišem,
mogla sam da ga nikada ne postavim, ja sam izabrala da da. Zato što prihvatam sebe u svim mogućim oblicima, čak i onda kad spavam ovde na ovom ekranu. Snovi. Došli smo do snova, 12. polje, skroz nešto onostrano, skroz nešto nama nepoznato. Inače, 12. polje, snovi, zajedno crtica, nesvesno, duboko nesvesno, subconscious, između ostalog. I opet kažem, tu je manje više dosta toga skriveno. Znamo da kroz svu moguću tu postavu, uključujući i Freuda i Junga i sve moguće od davnina, između ostaloga, hajde da se vratimo skroz na početak neki, da jednostavno dokle smo mi, dotle su i snovi. Znači sanjanje, konkretno proces spavanja. Rekli smo u jednom videu, ja mislim da je to bilo za Dolores Cannon, alfa, beta, teta, delta, stanja budnosti, stanja spavanja, i to teta stanje znači jedno, kako bi rekla, u kome se nalaze sve moguće kreacije, između ostalog sve moguće te vizije kad se radi programiranje, kad se radi isceljenje i uopšte jedna totalna konekcija sa sobom se nalazi u teta stanju. Mi dnevno jesmo par sekundi, neko možda i više, u teta stanju, znači ne postoji dan da mi ne prođemo kroz to teta stanje. Beta je skroz budno, alfa je polubudno, onako dremež, teta je neposredno presna i san je delta. Ne znam prosto dakle da krenem s ovim snovima, znači sam proces spavanja, eto možda krenemo prvo od spavanja, gde dolazi do jednog totalnog mira, mozak se u jednim delom totalno umiri, disanje se umiri, mnogo je manji broj otkucaja srca i tako dalje, znači priprema za spavanje, taj trenutak pre nego što utonemo u sne, znamo da se, kažem, rekli smo iz teta stanja, dosta ljudi uči uveče pre nego što će da spava, dosta ljudi radi neke meditacije ili tehnike, zato što je to jedno jako kvalitetno stanje. Neptun i to samo spavanje, samo po sebi, je nešto, ako bi mogla da kažem, najjače što postoji. Zato što ako smo rekli da mi ovde ne postojimo, onda je Neptun to naše nepostojanje. Kada jednom prihvatite i krenete da živite taj Neptun, ako se aktivira u tom natalu, odnosno živite svoj san, znači u obe strane, i da ste svesni i realnosti koja se jednostavno prepliče, jer svesno i nesvesno su jedno te isto. Znači sada već možemo da ih stavimo u jednu istu ravan što oni jesu. Odvajali smo ih u jednom trenutku da bi samo napravili, da bi bolje razumeli da su odvojeni. U stvari uopšte nisu odvojeni, nego su zajedno. Znamo davnina, znači kako je postao čovjek i tako dalje i tako bliže. Da jednostavno mi, dosta ima verzije o tome o samom snu. Znači dosta verovanja kažu da mi kada spavamo, duša jednostavno napusti telo, da ona nije prisutna ovde, da ona ode tamo negde, što je veoma isto moguće. Dosta ljudi kažu kad su empate u pitanju, recimo da kada empata zaspi, da naša duša, empata ode na planetu Zemlju, tamo gde je najpotrebnija pomoć, recimo tamo gde se trenutno ratuje ili da neki zemljotres ili nešto, da duše empata odu da podrže to dešavanje u smislu da pomognu, iako mogu da svojom energijom promene ishod te jedne situacije, jednostavno da pomažu. Ja sam baš to veče došla sa, ja mislim da bi bio astral projection, astralna projekcija, što nije nešto meni, kako bi rekla, ja sam više ovo zemljano ovde zastupljena, više sam zastupljena onako da se bavim ovim, nisam mnogo obraćala pažnju, bar ne do sada u mom duhovnom razvoju, na starseed i na, i na zeleni čaj, mislim da je pitanje. Na starseed, na galaksije, između ostalog astralno putovanja. Dosta ljudi kada kažem čime se bavim, oni kažu, jao, da li astralno putuješ? Ne,
nemam potrebu, jednostavno da je to bio deo mog duhovnog razvoja i rasta, najvjerojatnije da bi i to veče, kažem, je baš bilo i jako interesantno bilo, znači jako interesantno bilo, neću ulaziti tu sada u detalje. Tako da, kada mi uđemo u jednu tu fazu, nazovimo spavanja, ne mora da znači da svaki put sanjamo, naravno to znate sami. A kada se desi da sanjamo, kaže se da mi kada sanjamo, ne sanjamo duže od par sekundi, iako to nama izgleda mnogo, mnogo duže. San je, ako recimo nemate baš neku najbolju komunikaciju u dnevnom delu sa sobom, san je, između ostalog, duboko nesvesno, komunikacija duboko našeg nesvesnog sa nama. Ako ne možemo na dnevnom svetlu da razložimo neke stvari, onda te stvari isplivaju u tom snu, jer u snu mi smo van kontrole. Znači mi u snu nemamo nikakvu kontrolu. To je jedno stanje, znači kako bi rekla, kada smo razoružani i kada smo, neću da kažem slabi, ali drugo je kada ste vi budni i kada vas recimo neko sad pokuša da napadne dok ste vi budni, vi imate taj trenutni mehanizam. Dok kad spavate, vodi se da smo mi vulnerable, da smo povredivi, odnosno da smo u jednom tom stanju, znači spavanja, jednom umirenom stanju na svim nivoima, između ostalog. I san bi bio, znači, pošto san je nešto slično Bogu, kažem, nepodno više oktava jeste Bog i vera, ljubav, agape, između ostalog, Venera u ribama. I san je, znači, opet kada gledate hologram projekcija, jer vi u snu vidite i vi se vašeg sna, uglavnom sad uzimamo primjere kada se vi vašeg sna setite ujutru kada se probudite i vi se setite u tom trenutku vašeg sna da ste vi sanjali, ne znam, to i to ili šta god. Uglavnom, većinski, znači to je jedna riznica sad. Ako baš krenemo u analizu sna i opet trebalo bi jako, jako puno, to može da bude jedna riznica. Na prvom mestu može da bude potisnute stvari. Znači sve ono što vi u toku dana potiskujete ili neke vaše traume ili neki vaši problemi što je godinama već nakopljeno, onda vi to potiskujete na dnevnom svetlu, kako bi rekla, na javi, i onda kada vi krenete da spavate, duša jednostavno počinje da projektuje taj stres i te probleme. Konkretno smo to sada uzeli da vam kaže da imate tu problem ili da je to potisnuto ili da to smeta. Isto tako znamo da postoje snovi prekognicije, što se meni jako, jako puno puta desilo. Meni je Saturn u blizancima, između ostalog u 12. polju, i ja sam imala, pa sad ne znam da brojim ili da kažem, dosta puta prekogniciju, znači u svom snu, da kada sam nešto sanjala, to se jednostavno između ostalog ostvarilo jako, jako brzo ili je bilo, kako bi rekla, veliki glasnik za neka dešavanja. Nekad su to bila lepa dešavanja, nekad su bila to, kako bi rekla, malo teža, znači, ali jednostavno dosta puta sam imala. S obzirom da se meni tu nalazi Saturn, a Neptun mi se nalazi u 6. polju i u toj jednoj opoziciji, između ostalog, ja kažem, ni realnijih snova, ni iluzornije stvarnosti za moj pojam. Konkretno, eto, uzela sam moju natalnu kartu i moj primer, zato što su mi snovi toliko jaki, toliko detaljni, toliko stvarni, a java mi je pod Neptunom, znači u 6. polju, tako da, kažem, ni iluzornije stvarnosti koje živim, jer znam da budem dosta veliki idealista, da, a Saturn opet sa druge strane kada sanjam, to je baš, znači, to nikada nisam sanjala san, recimo, eto sa tom pozicijom konkretno, nikada nisam sanjala fikciju u snu. Obično ljudi sanjaju neko vas juri, neke zveri, neke figure, otkud ja znam šta sve. Ne, moji snovi su bili stvarnost, ono kako jeste, kako ljudi zaista izgledaju, znači nikad to nije bio neki scenario abnormalni sem u stvarnosti koja se zaista dešava, znači život. Nikad nisam imala ništa sem toga. Nikad nije kasno. Imaš još fore. Tako da,
San, znači, može da bude to potisnuto, može da bude, čuli ste dosta puta, lucid dreaming, to je sad kao nešto, da ne kažem popularno. Lucid dreaming bi bilo kontrola u snu. Znači, lucid dreaming, lucidno sanjanje, znači da vi jednostavno, to je znači ono, ako bi rekli neka dupla svest, znači ja sada sam svesna šta pričam ovde uglavnom, i ako bi sada zaspala, jednostavno u procesu kada spavate da vi znate da sanjate. Znači, uglavnom kada mi sanjamo, mi ne znamo da sanjamo, nego ujutru kad se probudimo, setimo se tog sna, recimo da smo sanjali. Obrnuto, jednostavno u ovom procesu, znači vi dok ste u tom snu i dok sanjate, kao da se postoji jedna druga svest, ako bi tako mogla samo da kažem da se uporedi, koja jednostavno zna da vi između ostalog sanjate san, znači svest koja u tom trenutku očitava da ste vi svesni u snu i da vi znate da to što sanjate tog trenutka je san. I onda lucidno sanjanje može da ide dalje u koncept kontrole tog sna, znači da vi možete da menjate ishod ili da znate, da birate šta ćete da sanjate i kako bi rekla da dajete toj kreaciji na volju. Ja sam par puta probala, recimo možete da vežbate da ako vam se nekada desi da sanjate nešto i onda vam se to prekine, nešto vas probudi u tom trenutku, onda neki ljudi kažu ja bez problema nastavim, neki ne, ali ja sam par puta baš rekla, onda oni kažu ako prekineš i želiš da nastaviš, interesantan ti je bio san, reci sebi da želiš da nastaviš. Ja sam par puta probala i uspela sam da nastavim, eto san, šta god to značilo. San je, kažem, negde nešto što ne postoji, očigledno ne možete vi to da opipate vaš san, ali opet kažem, u viziji toj, u trećem oku, viziji taj vaš san itekako postoji. Odatle je ta, znači san i java. Sada, ako se vratimo na ono da mi ne postojimo, da smo mi ovde isto hologram, onda je to isto jednostavno jedna ravan. Znači, san kada spavamo i kada sanjamo i obrnuto java je jedno te isto. I ljudi koji su dosta uspešni u svom životu, koji su zaista nešto uspeli, imaju isto između ostalog jaku poziciju Neptuna, zato što je to najviša ta kreacija i oni imaju slobodu u tom kreiranju i kako bi rekla iz tog sna, pravog sna i uopšte svog cilja i života mogu to, njima je to kako bi rekla jedna te ista ravan u pitanju, ne prave razliku tu u tome. Otprilike nekako, ne znam ni ja, kada ostvaruju svoje snove, to je sada žargon, a ovo je zaista u pravom delu. Isto tako imamo, rekli smo, znači duboko nesvesno, postoji cela nauka o snovima, znamo, kažem opet od davnina, da je čovek sanja, onda postoji cela nauka o tumačenju snova, između ostalog, to nam isto jako poznato, i da je to baš duboka psihologija, znači idemo od onih drevnih kultura na početku, kada vi nešto sanjate i kako se to tumačilo i kako protumačiti jedan san i šta taj san zaista znači, to je znači cela nauka. I obrnuto, znači to je taj naš nesvesni deo koji komunicira sa nama i pokušava nešto da nam kaže. I obrnuto postoji deo, jer san je savršen primer da sve što sanjamo mi jesmo i obrnuto sve što jesmo mi možemo da sanjamo. Znači to je, kažem, opet jedna rava, nema tu nešto mnogo razlike. Da, postoji cela nauka, kako smo rekli, znači da li po Freudu, po Jungu, po bilo kome, da jednostavno je mnogo stvari, kao što je Freud dosta toga zasnovao na seksualnom tom nagonu i sve što je radio uglavnom je provlačio kroz to nam je svima poznato, dok je se Jung više bavio metafizikom, ali opet kada dođe do snova, znači tu je baš više izraženo polje metafizike, dok je opet Freud malo to nekako više stavlja u tu neku, ako bi mogla tako da kažem, u grublju materiju, tako da ne znam, primjera radi, ako neko sanja da je u nekoj, znači zaista ona suvoparna simbolika materijalnog iz jednog sna. Znam da je bio primjer davno kad sam čitala Freudovu psihoanalizu, da je bio primjer otprilike da ako neko
sanja da je u nekom stanu i da su ta dva zida nekako podeljena, da ima predispoziciju za, ne znam, homoseksualnost ili što god, što je van pameti u tom kad vi pogledate pa sanjaju ljudi šta stignu. Ali kažem, on je baš dosta to razvio na tu jednu stranu, da je dao baš jedno preduboko, da ne kažem brutalno značenje svakom, ogroman je akcenat stavljen na to. I jeste, bitni su snovi, zaista su bitni snovi, jer to je svet onostrano. Ja evo mogu, skoro sam nekom navela taj primjer, mogu sada da ga ponovim, između ostalog, da snovi jesu bitni, jer to jeste, ako idemo baš u onu celu dubinu, da je to isto naša komunikacija, ako je to kolektivno nesvesno, znači postoji naše individualno nesvesno, pa onda postoji kolektivno nesvesno, pa onda i dalje taj ceo dream realm, najlepši je ako prevedemo naš neki svet snova, da je to jedna opšta komunikacija, da vi jednostavno možete u snu, pošto je to onostrano, nama nepoznato, nama daleko, možete da se konektujete otprilike manje više iz tog jednog dela sa čime vi hoćete ili čime poželite, sa bilo kojom inteligencijom između ostalog. Postoje mokri snovi, to sam se malo pre baš, što kažem, simpatično, postoji sve u snovima i onda smo tu povezali isto neko mokrenje u krevet, da taj mozak, znači, stimuliše u tom trenutku, da mi zaista doživljamo, znači, to je već ta senzacija pola-pola, kada jedan deo jeste zaista san, a drugi deo je realnost. Recimo, deca koji su imala problem da mokre u krevet, oni dobro znaju da to literalno sanjaju i uopšte i odrasli, s tim što odrasli se probude u tom trenutku, ali da jednostavno se radnja dešava, zato što tu opet smo rekli, vraćamo se na to da tu nema razlike, to je sve jedno, znači san i java faktički su jedno te isto i zato ljudi sa tim jakim vizijama, mnogo jakim vizijama imaju, kako bi rekla, otvoreno polje kreacije i mogu zaista abnormalno, beskonačno da kreiraju materije, jer kažemo hologram materije, spuštanje te vizije u ovu materiju, manje više se u tom procesu dešava. Neko je pomenuo te mokre snove, ja se baš nešto nisam mnogo time bavila, ali verujem da, kažem, postoji i to, znači da je senzacija ista i onda opet samo potvrđuje teoriju da se sve dešava u tom jednom mentalnom delu, u mentalnom sklopu, između ostalog duhovnom, ne toliko i u fizičkom. Znači, ako vi možete, recimo, da svršite u tom mokrom snu bez bilo kakve stimulacije, znači samo taj mentalni proces, a da se pretvori u fizički deo, ja kažem nisam doživjela, ali verujem da to tako ide, niti sam nešto mnogo istraživala, onda samo opet potvrđuje tu jednu teoriju da se sve dešava, što i Tesla objasnije između ostalog kad je rekao da će doći vreme da ljudi neće više imati potrebu za seksualnim odnosom, postojaće mašine, ne znam, na svakom ćošku i ta sama stimulacija da će čovek ili žena, ne znam, dođe u mašinu i da će moći samom stimulacijom da imaju taj orgazam koji će već izgubiti svoj smisao u daljem razvoju ljudske svesti, između ostalog i podizanja nivoa svesti. Očigledno smo daleko od te mašine još uvijek. Šta još o snovima? Da, ja sam imala u jednom trenutku prijateljicu kumu. I baš se sećam da sam je poklonila, da je ona imala tako neke snove i da sam je poklonila svesku da zapisuje te snove, jer kažem, mislim da je to jako bitna komunikacija nas sa samim sobom, između ostalog opet i sa drugim inteligencijama. Onda sam i ja u jednom trenutku isto uzela pa sam zapisivala neke svoje snove i verovali ili ne, eto, bukvalno, da sam recimo, eto, toga se zaista seća, ova 2 sna ću reći, zaista su, evo mogu i 3 sna, znači neka moja koja su značila prekogniciju. Sanjala sam recimo da je moj otac bio u Istanbulu i da, a mi smo inače bili u Istanbulu, i da je on uzeo da čisti, ne znam, ulice Istanbula sa onim vodom i šmrkom i da sam ja to rekla, ne, ti to ne smeš da radiš, ako je Bog hteo da te ulice budu takve, ko si ti da to čistiš i tako nešto, ono što kažete, baš neki snovi koji nemaju veze ni sa čim u tom trenutku na izgled. I onda smo se mi odjednom iz tog Istanbula
preselili u Zemun gde je moja baka živela i tu baš na njenim vratima gde je ona živela, odjednom je otac bio, kako bi reklo, to Jodori sveštenika, imao je krst na sebi i u tom mom snu, recimo, on je uzeo taj krst i bacio je. Ja sam rekla, to ne smiješ nikako da radiš, Bog će to kao kazati. Ceo taj koncept, to je sve san bio u tom trenutku. Međutim, dok sam se ja probudila iz tog sna, ne znam, ujutru, moja druga baka, znači ono po mami, je jednostavno došla i kao ja imam nešto da ti kažem, bla bla bla, a tvoja baka po tatinoj liniji, znači je preminula. I onda se meni to nekako, ja sam bila mala, ta mlada, mala, kako god, onda se meni to nekako ono kao, pa dobro, kao ja to znam, kao, pa da, kao ja sam to znala, mislim da, taj rad. Eto primjera recimo radi, a ne znam koji sam drugi san htjela da kažem, najvjerojatnije sam htjela tu možda malo više nešto. Još jedan san sam htjela, sad ne mogu se setim koji. Ajde za Katarinu, da. U tom jednom trenutku, te neke 2008. Kako sam ja, kako bi rekla, spavala, znači horizontalno, uglavnom spavam kao neku bušmeni, onako, spavam horizontalno. I u jednom tom trenutku ja sam sanjala, znači, meni je taj san, mogu sada da kažem ovog trenutka, to claim it, meni je taj san literalno spasao život, znači baš tako crno na belo. Dok sam ja to nešto kao spavala, bilo je 12:30, dok sam ja sam u snu sanjala da mene zove neko po imenu Katarina. I ja sam u tom trenutku ustala iz kreveta i podigla se na ruke, onako kako sam sela na krevet, podigla sam se na ruke i odazvala sam se tom glasu, znači to je bio glas, nije bila nikakva vizija, bio je glas. Ja sam tako stala i odazvala sam se tom glasu kao me zvao Katarina, najvjerojatnije sam u tom trenutku bila negdje u nekoj regresiji, paralelni svetovi, ta Katarina. I onda je taj glas rekao, pa nemoj kriviti sebe, ne znam, za tvoju decu, tvoje deca su imala takav put, prestani više da kriviš sebe za sve to. I mogu da kažem, eto, sada, mislim da oni koji me ljudi zaista znaju, ja sam tog trenutka imala infarkt pluća 2008. I naravno, na par dana kasnije, ne znam, bolnica tamo, vamo, da nije taj san, znači da sam ja ostala najvjerojatnije u toj horizontali zbog tog tromba koji se stvorio, ja najvjerojatnije u tom trenutku više ne bi postala. Najvjerojatnije je samo podizanje u vertikalnom, kako bi rekla, sedeći položaj, prozvana tim snom, kako god je to izgledalo, glas bio ispred. Ne znam kako da vam objasnim to. Znači, glas nije bio sa strane, glas nije bio iza mene. Ja sam glas doživala da ustanem iz kreveta, znači da se podignem na ruke i kasnije, mnogo kasnije kad sam radila analizu svega toga, jednostavno sam shvatila da je taj san, u stvari, ta komponenta u samom tom trenutku jednostavno meni spasila život, da bi ja najvjerojatnije završila sa ili srčanim udarom ili bi završila zaista sa gušenjem, trombozom u tom trenutku, između ostalog. Koji je bio treći san? Ne mogu da se setim, a bio je dosta onako interesantan. Eto, očigledno ni ne treba da ga se setim, još uvijek ga se nisam setila. Ali kažem, snovi zaista jesu nešto realno i ima tu raznih tumačenja, imate knjige o tumačenju snova. Ako sanjate ovo, ako sanjate ono, ne valja, ne znam, da sanjate zube ili to je bolest, znači ima cijela jedna nauka, ja stvarno nikada nisam radila toliko detaljnu analizu. Da, evo, setila sam se trećeg sna. I kako sam ja kupila toj mojoj prijateljici tu svesku da piše te snove, prijateljici Kumi, jednostavno, ja sam kasnije krenula da beležim svoje. U jednom trenutku, znači imala sam fazu kada sam rekla, ok, ajde zabeleži svaki san, recimo, koji sanjaš. I to je bila, recimo, 2019. U početak 2019. I ja sam sanjala svog oca u nekom kaputu, da je onako žuda, da je dosta oslabio i tako dalje.
I baš sam u tom snu rekla, to je bio neki kao Božić i mi smo išli da se nađemo sa njim, ali on je već izgledao, kako bi rekla, mnogo loše. S tim što moj otac je bio mnogo zdrav, jako zdrav, nikada nije imao neki veliki problem, nikada nije bio bolestan, tako da to nije bila ta priča da ja kažem ja pa možda mu je loše ili se možda razbolio ili tako nešto. Što je bio početak te iste godine i kasnije, znači ja sam to zapisala jer vi ne možete tako to radi da vi u tom trenutku zaboravite san i zato je bitno zapisivati ih. I ja u jednom trenutku kada sam, i 2019. se odvila, ne znam, ja sam izgubila te godine oca i to je tako prošlo. Kasnije, kada sam ja ponovo našla tu svesku ili sam možda i snimila, nebitno, i kada sam slušala, ja pređem preko tog snimka, odnosno pročitam ili šta god je bilo, da sam ja imala san da 2019. početak da je on bio izgledao bolesno, da je bio u nekom kaputu, da je bio žut i tako dalje. Znači meni snovi konkretno je to, a mislim da većini ljudi, ja ne bavim se mnogo snovima, ne tumačim snove, tako da nemojte mi se javljati za tumačenje snova. Nije mi to, kažem, verujem strahovito, mislim, da li verujem, to, u mom slučaju to nije pitanje da li verujem, to jeste, znači uopšte ne postavljam pitanje vere, da li ili treba, meni je to, sasvim normalna stvar, naravno da verujem, uopšte ne postavljam tu pitanje, tako da eto, manje više to je to s novima. Mislim da sam dosta, otprilike 30 minuta ispričala, ne znam šta sam rekla, mislim da sam se pokrila. Snovi su bitni. Pišite svoje snove, slušajte svoje duboko nesvesno. Ima period kad recimo ništa ne sanjamo, to znači da ste dovoljno dobro možda konektovani, jer kažem uvek, pogotovo kada se ponavljaju neke stvari, to isto znam da bude, znači, ta naša duša, to naše duboko nesvesno, da pokušava nešto da iskomunicira jednostavno sa nama. Eto, šta bi još mogla da dodam za snove, ne znam ovog trenutka, ali sa ovim vas pozdravljam. Kanal je monetizovan, ako želite da ostavite donaciju za Marijanu ili podršku kanala, tačnije prevod. Radit ćemo radionicu za odvikavanje od pušenja, rekla sam kraj oktobra, danas je već 20, znači sutra bi morala da prevedem. Šta još? Zapratite kanal, ako mislite da nekog zanima sve ovo, preporučite kanal, komentarišite kao i uvek, pišite, dosta ljudi piše na svim tim mrežama. Tu smo. Hvala puno na pažnji i vidimo se u sledećem snimku.